Dragi moji prijatelji, ja se zovem Samir Nišić i evo me ponovo sa nekim novim temama za priču, za savjete, za živote. Nisam ja neki veliki mudrac, ali je lijepo kad neke svoje misli iznesem ljudima koji ih voli čuti. Htio bih reći isto da je volim biti potvrđen. Znači, u mojim mislima, nekim mojim sumnjama koje ja imam, volim biti potvrđen. Pa kad nađem tako nešto na internetu, ja potvrdim te moje sumnje, to je meni jako dobra stvar. Naime, pričamo o relacijama među ljudima. Najčešće je konflikt između muškarca i žene u jednoj vezi u braku ili nečemu što dvoje ljudi imaju između sebe. Naime, za brak nije dovoljno samo ljubav. Za brak je potrebno masa drugih stvari koje su jako neophodne da taj brak opstane i ostane. U braku ne smije biti potlačenih i nadređenih, jer je brak jedna zajednica, dvoje ljudi koji su ušli u vezu zbog toga što se vole, ali život nije samo ljubav. Dakle, u tom braku mora biti tolerancije i ljubavi i poštovanja i razumijevanja i ostavljanja slobodnog prostora onom drugom partneru. Slobodnog prostora u smislu da taj čovjek ima svoj komad života ili nešto što on ima samo za sebe. Ako bi mi htjeli da tu osobu skroz ščapimo u sebe i da zavirujemo u svake sekunde u njegov život, to je posesivnost i sebičnost. Ako bi tu osobu htjeli da kontrolišemo svake sekunde gdje je, s kim je, šta je, ko je, kako je, kontrolišemo poruke, od kome je došla poruka, ko je šta napisao, ko je šta rekao, mi ne tražimo potvrdu da je ta osoba nama vjerna, nego tražimo razlog za svađu i razlog za raskid. Jedna velika činjenica, jedna velika stvar u vezi jedno je povjerenje. I treba shvatiti, znači, samo da ljudi budu u vezi samo zato što žele da budu u vezi, ni iz kog drugog razloga. Onog momenta kad više ne želiš da budeš s nekim, kažeš, izvini, ja više ne želim biti tu, idem dalje svojim putem. Dakle, ako treba pticu pustiti da odleti, pa ako se vrati ta ptica, znači da je vaša, samo vaša. Ako se ne vrati, znači da nije ni bila vaša. Tako je i sa partnerom. Pustite ga nek živi svoj život. Ako je njemu dobro s vama i ako je vama dobro s njim, nemojte tražiti razlog za svađu, kopajući da li je on vama vjeran ili vam nevjeran ili Bog zna kako, jer ne možemo nikako kontrolisati. Nikoga. Nikog ne možemo kontrolisati i to je jedan fakt. Znači, vi morate otići na posao ili on mora otići na posao, vaš partner, o njemu priča, i može otići u štetu, prevariti vas. Znači, ne možete 24 sata biti nad tom osobom. Ta ljubomora kvari relaciju, upropaštava vaše zdravlje i gura vas u propast. Uživajte i razmišljajte o tome. Svako dobro vam želim i sretnu Novu godinu. I smijte se i zezajte se, ljudi. Pozitiva je jako bitna. Uvijek budite pozitivni, od jutra do mraka. Na bilo koji način. Smijte se, zezajte se, razmišljajte. Vaše misli su jako bitne za vaše zdravlje. Svako dobro. Prijatno.